Ja sam uvek raspoložen za decu ometenu u razvoju, znači u petak stiže projekat, znači mora da tražimo donaciju, ali donaciju ćemo tražiti kod Bruske privrede. Znači, neće tu da bude nikakvih problema, znači, ali to stvarno mora da se radi po evropskom standardu, sve te prostorije da zadovoljavaju potrebe i usluge, da ta deca može ometano, neometano da svoj dnevni boravak provedu onako kako zaslužuju. Rendara Bruska, znači na nivou Republike, da se uradi jedan dom za svu decu Republike Srbije, pa će danas jedna opština, sutra druga, treća i tako sve po redu. Znači, to opština može da odvoji parcelu, da pripremi sve građevinske dozvole, sve što bude trebalo, ali mora se uključiti ministarstvo. To ne može Bruska privreda iznesti, znači to bi bio neki veći kapacitet, barem za 150-200 dece, da može odjednom da se smešta. Znači svakih 10 dana da se smenjuju i bit će to velika radost i veliki doprinos za opštinu Brus.